Profesor Kosta Vujić, po rečima njegovog đaka, kasnije čuvenog matematičara Mihajla Petrovića, Mike Alasa, bio je najoriginalniji profesor 19. veka. Da Bog da ti meni jednog dana bio akademik, pa ćeš morati tri put da meriš reči pre nego što ih izgovoriš. Pa ja ću biti akademik. I ja ću. Imena ovih mladića iz poslednje Vujićeve generacije nose danas mnoge beogradske ulice. Pa nema generacija đaka koja sve zna, ali oni su naučili da misle. Zaboravili ste minus. Jel te pitao neko nešto? Gde? Vidi ovog. Živela ljubav! Živela! Narod je skočio na oružje! Ura! I krenuo silovit juriš! Juriš! Sve mi se čini da ćemo mi u budućnosti biti poznati samo po tome što smo bili njihovi profesori.